Danas ću vam povedeti kako od mleka z butege morate storiti fajn dobar domaći sir. Na posvema mitje oganj stavite velu padelu pa vanju zilite oko 2,5 litre mleka. Teplite ga toliko da morate vanje ga staviti prst, a da vas ne speče. Malo boje mjačno. Onda unutra zmešajte 3 deci jogurta, 3 deci kiselega vrhnja, pa žicun razmešajte da se jogurt i vrhnja razbiju. Poten dolejte i 3 žlice belega octa. Sve dobro zmešajte. Vrhnju vam rabi da mleku vrnete sve ono čas mu ova fabrike zneli, a jogurt i od sad da se mleko boje skisa i da ima dobar gušt. Kad ste sve zmešali, stavite pokrov na padelu, maknite vas stran najmanje 6 ur, ali do jutra jutro. Kad je odstalo, znamite pokrov. Va padele će se jasno vidjeti odeleni gruš i voda, sirutka. Sad vam rabi još jedna padela, va kuće se sirutka cedit i cedilnik. Namestite cedilnik na padelu, ma tako da ostane skroz gora, da se ne tutja nazadava sirutku. Na cedilnik raširite garzu. Ako nimate sterilnu garzu s krmačije, morate staviti i običnu krpu za črepi koju ste prvo prokuhali. S velem pajom prehitite gruš s padele na cedilnik, ma pomalo da se jako grude ne razbiju. Sigurno ste opazili da nisam solila sir dok se delala. To je zato čo volim sirutku i popiti, delažnje soki i staviti uva kolači i kruh, a još to tako i sir. Njega morate lako po svojem guštu i potla soliti. Ma ako vam rabi za čas slatko, raja ga imejte brez soli. Svako toliko malo dignite garzu da sirutka lagje teče s dolu. I tako dok ne finite. Onda garzu naberite z rukami, malo kraj zavijte da se sledić brže odsedi, da morate sir lepše zamotati da ne pobegne. Garzu preklopite kod kakov paketić. Na to položite nopak obrnjen pijatić ki će pokriti cijeli sir. Na pijatić stavite kakovu padelicu i vanju nalejte malo vode da storite pezu kad je sve to pretisnuto. Kad opazite da sirutka više ne teče, dolejte još malo vode za još veću pezu. Pustite jedno pol uru, tako će se po svema ocediti. Vreme je pasalo. Čas se je ocedilo se je. Ja grem sokrit da vidim čas sam storila. Na, kako je lepi. Sad ću ga spezat.
celo kilo i bićić preko. Ma bravo. Sad ćemo malo pojist, Ača ostane, zapretva padelicu i spraviva frižider. Moramo stati celu šetimanu i u što nišmu neće biti. Dobar tek.